Direktnim plamenom su bile zahvaćene dve prostorije u kojima borave deca, ali su dim i čađ zahvatile ceo objekat, pa nije bilo uslova da deca borave u vrtiću. Šteta je procenjena na više miliona dinara, ali je objekat potpuno saniran i deca su ponovo vraćene u Pčelicu 4. oktobra. Da je zvanično objekat počeo da radi 1. oktobra, ali su deca došla u ponedeljak. Od 4. su i deca tu, tako da objekat radi nesmetano. Uspeli smo da saniramo objekat u planu kako smo planirali. Budući da je šteta na objektu bila velika, radovi na sanaciji su trajali duže, a otežavajuća okolnost je bila i ta što je teško bilo naći majstore koji bi radili na objektu, objašnjava tehnički direktor predškolske ustanove Naša radost Veljko Vojnić. Trebalo nam je dosta vremena da saniramo objekat, pogotovo se rešimo čađi iz svih kutaka i svih igračaka i iz cijelog kompletnog nameštaja i da zamenimo naravno sve ono što je izgorelo i što se tiče zidova. Zidovi su morali čak da su delovi zidova da budu uklonjeni, zamenjeni novim oblogama. Jedan deo stolarije mora biti zamenjen, sva stakla su popucala, naravno sva rasvetna tela su bila zahvaćena obzirom da je vreo vazduh bio na plafonu, tako da smo morali kompletne instalacije da menjamo, kažem, rasvetna tela, utikače i tako dalje. Vrtić Pčelica počeo je sa radom u martu 2019. godine, a pohađa ga 60 mališana jaslenog uzrasta.